15-16, serija brzih golova. Zaustavio to sada Gemaljević. Da tako kažem, nekog veće zapinjenja od strane kragujevačkog tima. Sedma odbrana Gemaljevića. Jasno da treba, koliko to moguće, zatvoriti neugodnog Jakubova. Petrov. Još jednom krade ovu loptu Stankov. Odbranio je Gemaljević. Manje od 15 minuta do kraja meča. I odbranio je Gemaljević. I drugi put. Deseta intervencija, jedan zaustavljen i od gola prednosti. Nejčev. Ne, Stankov. Petrov. Nastavlja sa odbranama Gemaljević, već dva. Stankov. Jakubov. Gemaljević se potpuno razbranio, 13. intervencija. Stanko prolazi kroz odbranu Radnik. Pokušao je Pilipović. Evo, prve odbrane Gemaljević. Čavaljuga. I još jedna odbrana. Eznos Kragujevčana. Pilipović. Ali ne može protiv Gemaljevića. Treća odbrana Janč. Čavaljuga. Stevanović, odbrana Gemaljević napadu. Petrović, pravo Gemaljevića. Čavaljuga. Odlični Gemaljević. Ide ta lopta na Pilipovića. Jednostavno, razbranio se Janko Gemaljević. Zbiljić. Gemaljević. Napad za goste. Čavaljuga. Osma od Čavaljuga. Pilipović. Deveta odbrana Čavaljuga. Odbrana Pilipović. Ponovo pobednik iz tog duela je golman Gemaljević. Jedan. Ima li kontra na drugoj strani? Veljković. Gemaljević jednostavno ima svoje veče. Njegova 12. odbrana. Skinuo je Krist Zicer 1-1 Marku Veljkoviću. Sačuvao 4 gola prednosti Kragujevčana. Veljković. Odbrana Gemaljevića, 13. Dragutinović. Siguran sada je Gemaljević. Iz teške pozicije nije uspio savlada Gemaljevića koji... Mandić. Brani ovo Gemaljević.